još 7-8 hiljada metara drva. I to nisu drva, motke. Skupo. Koliko vama treba metara za jednu grejnu sezonu? Šta da vam kažem, negde blizu 10 metara. A to iz dva puta kupimo. Pa, kako bih rekao, jedan mesec po metar, dva, pa opet tako i u ratama mora, ne može. Ne može svakako. Ste nabavili ogrev za ovu zimu? Jesam, jesam. Da ne budu i skuplje cene? Pa neću da ove godine, bar da ću biti miran. S obzirom da se grejem na gaz, da. Koliko vam treba za jednu grejnu sezonu? Pa recimo, znaš šta, meni plaća sin to, što se toga tiče, ali bude tako do 10.000, ajde kad je ono 11, kad je baš ono, kad je hladno, to je to. Za moj lično ne, ali verovatno za ovim sa manjim primanjima jeste sigurno. Kako se vi grejete? Ja se grejem na grelicu. I nije visoka cena struje? Ne, ne, za mene nije. Pa i jesu. Jesu. Kako se greje? Na drvo. Da li ste kupili drvo? Da. 10 metara. I koliko ste plaćali ove godine? Pa dobro, sad. Koliko mora da se odvoji, 8.000 po metru, tako da je znači, nekih 8.000, 750 evra otprilike. Pa za moj nije, znaš. Što, imam moju šumu, imam sve, to je. A za druga je, jes, boga mi. Znam, ranije sam se grijao, pa normalno sad. Drva skupa, struja, onda sve ovo drugo gas, da ne pričam. Sve skupo, sve.